Prelazak na ekološki čiste izvore energije može Evropu dovesti do energetske katastrofe, već ove zime, piše Forbes. Prema rečima autora članka Davida Blackmona, rekordni rast cena gasa u svetu može da isprovocira prelazak mnogih elektrana na naftu ili ugalj, što će ujedno i povećati cenu resursa. Ipak u slučaju Evrope ova varijanta je problematična zbog prelaska na zelenu energiju. Mnoge zemlje su većinom zatvorile elektrane na ugalj i gas. Tokom prošle godine to je dovelo do krize jer su zbog slabog vetra morali da se vrate na ova goriva. Analitičar navodi da je iznenadna velika potražnja izazvala skok cene gasa. Pri tome, Rusija je ograničila izvoz, što je još više uticalo na njegovu cenu. Evropljani su se okrenuli uglju, mada ni tu nije bilo nekih velikih mogućnosti, navodi analitičar konsultantske grupe Wood Mackenzie Nataša Tjurina i dodaje da je jedino Rusija imala dovoljno zaliha da bi ga prodavala Evropskoj uniji. U slučaju da sva evropska komunalna preduzeća pređu na ugalj, to će povećati potražnju koju Rusija nema snage da kompenzuje u kratkom roku. Biće potrebna isporuka iz drugih država, na primjer iz SAD-a, ali i tamo je ista situacija, rekla je ona. Po rečima autora članka, reč je o sličnim problemima zbog vođenja iste politike odbacivanja goriva i prelaska na obnovljive izvore energije. Iako se danas u centru pažnje nalazi Evropa, kriza postepeno postaje globalna, dodao je Blackmon. On je podvukao da u datoj situaciji ne postoji način za brzo rešavanje problema zbog besmislenih političkih odluka. Kako bi se prevazišle poteškoće, bit će potrebno istih onih 10 godina koliko je trebalo za prelazak na čiste izvore energije. Ekspert se također poziva na izveštaj analitičara kompanija Wood Mackenzie i Rystad Energy, koji su procenili nedostatak investicija u traženju novih izvora na stotine milijardi dolara. To nije nešto što može da se ispravi preko noći, podvukao je autor. Cena gasa u Evropi raste od prošle godine i obara rekorde. U avgustu cena gasa je bila 500 dolara za 1000 kubnih metara, a krajem septembra dostigla je 1200 dolara. To se događa bez obzira na to što Rusija ispunjava sve obaveze iz ugovora za snabdevanje kontinenta, čiji se obim približio istorijskom maksimumu.